Danas je tužan dan za Srbiju I Srbija će u znak solidarnosti sa Francuskom I sa francuskim narodom spustiti zastave na pola koplja u naredna tri dana I mi smo mala zemlja, ne možemo mnogo da pomognemo, ali ako bilo što možemo, mi ćemo to da učinimo. Ovo pružamo francuskom narodu I francuskoj državi punu podršku u borbi protiv najveće pošasti savremenog sveta terorizma I verujem da će naši francuski prijatelji uspeti da se izbore sa tom nemanija onoliko koliko Srbija može, uvek će to da učini. Što se našeg posla tiče, mi svoj posao radimo I verujemo da ćemo uspeti Srbiju da sačuvamo mirnom, stabilnom I bezbednom.